nova lekcija će biti laganica. I dobar dan, dobro ljudi, dobrodošli na najjači kanal u doba korone, kanal Profa, ja se zovem Profa. Ja se nadam da ste vi dobro, da ste kod kuće, da ne kršite ove zabrane, da ste u karantinu, da se dobro zabavljate i pretpostavljam da vam nije dosadno jer sad možete onako da igrate igrice po ceo dan. Ali mi moramo da nastavimo sa našim učenjem na daljinu. Imate obavezu ako ste učenici da sedite malo kod kuće i da malo pratite nastavu, pogotovo nastavu iz matematike, jer valjda znate da je nastava iz matematike najbitnije, tačnije da je matematika najbitniji predmet za vas. Matematika vas uči logici, načinu da razmišljate, ne samo zadacima i računu, tako da vrlo je bitno da budete dobri u njoj. Mi nastavljamo tamo gde smo stali, a stali smo kod procenata. Nadam se da ste dobro pogledali one prethodne videe, da ste dobro savladali procente i procentni račun. Mi smo radili onako jednu vrstu procentnog računa, računali smo procente direktno, tako da kažem, množeći ih sa određenim cjelinama koje su nam date, a danas ćemo da pređemo na jednu od bitnijih, tako da kažem, primjena proporcija, a to je primjena proporcija upravo na procente. Ja vrlo često kažem i mojim učenicima da je znanje matematike kao kuća, da se gradi prvo od temelja, tako, pa ako nije dobar temelj, ni zidovi nam neće biti dobri, pa ako su nam dobri zidovi, onda možemo i da slažemo i ploču, pa na ploču krov i tako dalje, što znači moramo postepeno da znanje matematike gradimo, moramo da znamo sve ono što smo radili na prošlim časovima kako bismo dobro razumeli ovo što nas čeka u sledećim nekim lekcijama, pogotovo lekcijama na kanalu Profa. Ono što nam treba za današnje razumevanje časa su pre svega razumevanje, rekli smo, procenata, da znamo kako procenti funkcionišu, što znači 100% celog, što znači 120% od neke celine ili što znači 75% od neke celine, da znamo da računamo sa procentima, to je jedna stvar, a druga stvar koja nam treba za ovu lekciju je poznavanje proporcija. Mi smo proporcije obradili na prethodnim video lekcijama, znači molim vas vratite se, moramo da znamo šta su inače proporcije, kakav oni nama račun daju, da znamo da računamo proporcije, da ih postavljamo i da ih računamo i pre svega moramo da znamo onaj algoritam koji je u jednom videu objašnjen, a ja ću na brzaka sada da prođem kroz njega, znači moramo da znamo da postavimo onu tabelu vezano za naš problem, da odredimo da li je proporcionalnost direktna ili obrnuta, da na osnovu toga postavimo one strelice istosmerne ili obrnutog smera, da onda na osnovu tih strelica postavimo proporciju, da li pomoću razlomaka ili sa one dve tačke sa unutrašnjim i spoljašnjim članovima i na kraju da znamo da tu proporciju rešimo u nakrsnim množenjem ili množenjem unutrašnjih i spoljašnjih članova. Ukoliko sve to znamo, osnovu sa procentima i sa proporcijama, ova lekcija će biti laganica. Znači, vrlo ćemo lako da je savladamo i vidjet ćete posle ove lekcije i posle primjene proporcija na procente, procenti će vam biti, tako da kažem, jedna oblast matematike koja će vam biti poprilično zanimljiva i laka. Nećemo da koristimo danas tablo, primetio sam da ponekada ono osvetljenje u moje sobi nije baš dobro, tako ćemo danas malo da pišemo na papiru, jer čini mi se da se to na papiru malko bolje vide zadaci. Zato, brzo sveske, priprema, olovke zarezane i idemo sa primjenom proporcije na procente. Dobro, pa da krenemo sa primjenama proporcija na procente. Prvo ćemo malo da napravimo uvod prego što uradimo zadatke. Spremili smo tri zadatka za danas, tako da polako ćemo i to da uradimo, naravno postojeći domaći. Znači, moji učenici obavezno sveska otvorena, pišemo naslov pa da krenemo da radimo. Prije svega rekli smo šta nam sve treba za primjenu proporcija na procente, to je za ovu lekciju, morat ćemo da se podsjetimo, znači malo procenata, malo proporcija i da vas podsjetim šta smo mi u stvari radili kada smo radili procente, da vas podsjetim kako je procentni račun uopšte izgledao. Znači, mi smo pisali tako x procenata puta neka celina, tako, na primjer, nazvat ćemo ga staro stanje, i posle tog računa smo dobijali nešto što zovemo novo stanje.
Znači, ovo je stara cena, pa procenat povećanja ili smanjenja, dobit ćemo novu cenu i tako dalje i tako dalje. Rekli smo, setite se da je x procenata u stvari ništa drugo do razlomak x kroz 100, pa smo to ovde nošili. I one najprostije zadatke, videli ste u prethodnim lekcijama, nismo imali neki veliki problem da ih rešimo. Gde problem nastaje? Nastaje problem ako nemamo staro stanje, nego, na primjer, imamo procenat promene, povećanja ili smanjenja, i novo stanje, ili nemamo procenat povećanja ili smanjenja, znači procenat promene, a imamo staro i novo stanje. Problem je u tome što onda nemamo klasičan ovaj račun množenja, tako, nego ćemo imati jednu jednačinu sa nepoznatom, tako, pa ćemo morati da tu jednačinu rešavamo u nekoliko koraka. Što su komplikovani zadaci, ta jednačina može da izgleda komplikovanije, s obzirom da ćemo imati neke razumke u njoj, a imat ćemo i možda i neke decimalne brojeve kao rešenje, tako da upravo proporcije nam pomažu da razumemo malo drugačije kako se rešavaju procenti i u stvari mnogo lakše da ih rešimo, pre svega uz pomoć računa. Ono što ćemo da koristimo, evo ja ću uzeti drugu boju. Ono što ćemo da koristimo vezano za proporcije je sledeće. Postavit ćemo problem procenata kao kada smo postavili zadatke sa proporcijama. Prvo ćemo da postavimo iz onog našeg algoritma, prvo ćemo da postavimo tabelu, a tabela će u svim zadacima procenata da izgleda na sledeći način. Imaćemo staro stanje, i to staro stanje će uvek da se odnosi na 100%. To će nam uvek biti početna celina. Onda ćemo imati novo stanje, a to novo stanje će biti u odnosu sa nekim našim novim procentom ili procentom promene, kako da ga nazovemo, kako god hoćete. Evo, neću napisati novi procenac. I u svim našim zadacima mi ćemo tako da postavljamo. U zavisnosti od problema sa procentima mi ćemo imati različite vrednosti date za staro, novo stanje ili novi procenat. Bilo koje dve vrednosti od ove tri nam daju lako rešavanje proporcije. Znači, mi već u ovoj proporciji imamo jednu vrednost upisanu, to je vrednost od 100% koja se odnosi na staro stanje. Da li je proporcija, posle postavljanja znati sami tabele, da li treba da odredimo da li je proporcija direktna ili obrnuta. Proporcija kod procenata je uvek direktna. Znači, uvek povećanjem procenata povećava se i vrednost naše celine, ili smanjenjem celine, na primjer, smanjuje se i broj i procenat celine. Što znači, uvek ćemo da stavljamo istosmerne naše strelice, da li na gore ili na dole, sve jedno. Nakon stavljanja ovih strelica, znati sami da treba da stavimo, da postavimo proporciju. Kažem, ja vrlo često postavim proporciju u obliku razumka. Strelica kaže staro kroz novo, znači str stanje kroz novo stanje, novo s stanje je uvek kao 100% kroz novi procenat procenat. I, kažem, u određenim zadacima ćemo da imamo uvek dve od ove tri nepoznate, jedna je uvek poznata, 100%, kad imamo dve od ove tri nepoznate, u nakrsnim množenjem ćemo ovo lako rešiti sa jednom nepoznatom. Znači, ovo je sada naš novi način rešavanja, vidjet ćete koliko mnogo, mnogo lakše ide. Pogotovo kada su neki komplikovaniji zadaci u pitanju, kada imamo više koraka, kada crtamo onu brojevnu, pardon, kada crtamo vremensku liniju koja nam pokazuje promene vezane za procente, promene novog stanja, starog stanja, prethodnog stanja i tako dalje, što znači vidjet ćete kroz zadatke kako ovaj sada način i primjena proporcija na procente mnogo lakše ide. Znači, pogledajte još jedan moj prvi deo. Uvijek je staro stanje se odnosi na 100%, novo stanje na novi procent. Čemu moramo da vodimo računa kada rešavamo ovakve zadatke? Pa moramo da vodimo računa da prvo dobro prepoznamo šta je staro stanje. Znači, moramo dobro da znamo u zadatku šta je staro stanje, šta je novo stanje, da ne bismo pogrešili u postavljanju proporcije. I naravno, moramo da znamo ovaj novi procenat koji dobijemo, da li će to biti procenat povećanja ili smanjenja i da li će u stvari šta se od nas traži u zadatku. Naprimjer, ako se od nas traži u zadatku koliko je procenata povećena neko
staro stanje, mi ovde dobijemo, na primjer, 120%, neće biti odgovor 120%, nego će biti odgovor razlike između 100 i 120, ali o tom potom vidjet ćete u zadacima. Eto, toliko o ovom uvodnom delu, pa sad prelazimo na zadatke. Evo i prvog zadatka za danas. Zadatak je vrlo lak i vidjet ćete da možemo vrlo lako da ga rešimo primjenom proporcije na procente, a možemo do duše lako da ga rešimo, relativno lako da ga rešimo i onim našim procentnim računom, s tim što bismo imali malo jednu nejednačinu. Evo, možemo i to da pokažemo sa strane, ne moramo čak i da rešimo. Pazite kako glasi zadatak. Posle poskupljenja od 12%, cena proizvoda je 168 dinara, koja je cena bila pre poskupljenja. Vi znate kako mi računamo sa procentima, znači procenat puta staro stanje jednako je novo stanje, što znači kada bismo postavili tu jednačinu, imali bismo procenat puta, za i procenat ćemo da ostavimo da razmislimo, evo, puta staro stanje, to je stara cena koju ne znamo, x, bit će jednako nova cena 168 dinara. A procenat koje je 168 dinara u odnosu na staru cenu je 12% više, što znači imali bismo 112% puta x. Ovo bismo rešili kako? 112 kroz 100 puta x je 168 i tako dalje, i tako dalje. Suštinski, mi postavljamo proporcija vrlo sličan račun imamo, ali na malo lakši način i malo lakše razumeti, nemaju komplikovanje pri postavljanju ove nejednačine. Pogledajte kako će proporcija lako da reši ovaj problem. Kaže, posle poskupljenja od 12% cena proizvoda je 168 dinara. Treba nam cena koja je bila pre poskupljenja, što znači nam u onoj proporciji treba staro stanje, stara cena, a imamo novu i procenat promene, to jest novi procenat. Znači, staro stanje nemamo, to je x, i ta x se uvek odnosi na 100%. Imamo novu cenu proizvoda, 168 dinara, a nova cena proizvoda, i sada opet morate voditi računa, ne smemo stavimo 12%, jer bi to značilo da je nova cena 12% od stare. Nova cena nije 12%, ona je 12% više od stare, što znači 112%. I evo je postavljena proporcija. Imamo tri poznate, jednu nepoznatu, rekli smo procenti su uvek direktno proporcionalni, jer povećanje procenata nam povećava i celinu, što znači imamo x kroz 168, tako nam kaže ove strelice, jednako je, a ove strelice kažu 100 kroz 112. Mi možemo sad malo da kratimo, ne bi bilo loše pre računa da kratimo, ali evo ja ću ovako da vam napišem kako ja vrlo često radim. Unakasno množimo, 112 puta x je 100 puta 168 i sad da bi dobio x ja moram da podelim desnu stranu, znači 100 puta 168 podeljeno sa 112. I sad malo kratim. Imam 100 i 112 sa 2, to je, na primjer, 50 i koliko? 56. Mogu da nastavim da kratim, a mogu i da primetim ovde 168 tačno. Znači, 168 je delivo sa 56. 3 puta 56 je 168. Što znači, skratimo sa 56 gore i dole, 1 i 3, i gore nam ostane 50 puta 3 kroz 1, pa nam je x 150 kroz 1 ili ti samo 150. Evo ga naša nepoznata. Obavezno kod ovih zadataka, kada dobijete x, vratite se da vidite šta vam je to bilo x. X je bilo staro stanje od 100%, što znači staro stanje je 150 dinara. Prvo je bilo 150 dinara, ovo je naš proizvod, pa je poskupeo 12% i njegovama nova cena je 168. Mi sada odmah direktno možemo i da znamo koliko je 12% od 150 dinara, 12% je ova razlika, 150 minus 168, a to je koliko? 18 dinara. Eto, vidite kako proporcije vrlo lako rešavaju procentne zadatke. Evo nas i kod drugog zadatka, opet ćemo da uradimo jedan lakši zadatak. Zadatak koji u sebi ima podatke vezano za staru i novu cenu, da vidimo šta se ovde kod nas traži. I opet zadatak koji možemo da postavimo i uz pomoć one nejednačine, koje opet neće ovde baš biti preterano teško za rešavanje, ali primjenom procenta ide to mnogo, mnogo lakše. Evo da vidimo kako glasi zadatak. Cena kilograma jabuka je povećana sa 120 dinara na 150 dinara.
Koliko je cena jabuka poskupela u procentima? Znači, sada imamo, cena kilograma je povećena sa 120 na 150, znači imamo staro stanje i novo stanje, ali nemamo procenat promene, to jest koliko je u ovom slučaju poskupila, logično, vidite, se povećala cena. I kažem, opet bismo mogli da postavimo ono x puta staro stanje jednako novo stanje pa da to rešavamo, ali vidite kako sada lako ide. Rekli smo staro stanje prema 100, novo stanje prema novom procentu. Znači staro stanje je 120 dinara i na staro stanje rekli smo uvek se odnosi procenat od 100. Novo stanje je 150, znači novo stanje je 150 dinara. E, sada ovde ne znamo koliko je to novo stanje u odnosu na staro stanje u procentima. Znači, imamo staro i novo, procenat koji se odnosi na staro, ali nam je nepoznat procenat koji se odnosi na novo stanje. Pogledajte kako, tako da kažem, elegantno proporcije mogu da rešavaju zadatke sa procentima. Ne razmišljate ni o kakvim jednačinama, samo o ovoj postavci, kažem, ovo su vam tri nepoznate uglavnom, u svakom zadatku može jedna da bude nepoznata od te tri, a dve vrednosti da imate, bilo koja dve imate od ove tri vrednosti, vrlo lako se rešava. Uvek su, prvo, uvek su direktne proporcije, kada su u pitanju procenti, kažem, vi ili na gore, ja uvek nekako na dole, to mi je neka navika iz škole, 120 kroz 150, kažu ove strelice, jednako je, a ove strelice kažu 100 kroz x, unakrsno množimo, 120 puta x je 100 puta 150 i opet nećemo ništa da množimo, nego ćemo da kratimo pri deljenju, x je razumnoška crta, gore je 100 puta 150 podeljeno sa 120, znači podeljena razumnoška crta, nemojte zaboraviti, podeljeno sa 120 i ajmo da vidimo malo da kratimo. Odmah naravno nule kratimo, ostane 15 i 12, možemo odmah da skratimo sa 3, tako, na primjer 15 i 12, ostaće 5 i 4, je li tako? I možemo skratiti 104, 1 i koliko to ostaje sa 4 kad se skrati 25. Ok, znači evo ovdje ćemo desno, 25 puta 5 kroz 1, znači x je 25 puta 5 je 125 kroz 1, 125. I sada zaokružimo ono što smo tražili, to je što nam je bilo nepoznato x, i vratimo se obavezno da vidimo šta smo to označili sa nepoznatom x. Označili smo novi procenat, to je procenat koji se odnosi na novo stanje. Znači, procenat koji se odnosi na novo stanje je 125. Nama se ne traži koliko je sada nova cena u procentima u odnosu na staru cenu, nego nam se traži koliko je cena jabuka poskupela u procentima. Znači, nama se traži u stvari razlika ovih procenata i to je jasno. Ako je stara cena bila 100, nova cena, evo ja ću ovdje napišem drugom bojom, nova cena je 125%, znači razlika u procentima je odgovor 125% minus 100%, nova cena je 25% veća od stare cene, to jest poskupela je 25%. Eto, vrlo lako se rešava, kažem, bilo koji zadatak, ovo je sada još uvek lakši, treći zadatak je malo teži, pa ćemo da vidimo kako ćemo da ga rešimo. I evo nas kod trećeg zadatka, ovo će biti danas poslednji zadatak, kako ne bi ovaj video baš bio previše dug. Da vidimo kako glasi zadatak, vrlo interesantan, malo teže od prethodnog, treba će nam nekoliko koraka, ali pogledajte kako u stvari možemo jednim vrlo lakim načinom da ovaj zadatak rešimo u dva koraka. Pa, pazite kako glasi zadatak. Jedna čokolada je pojeftinila za 10%, a zatim za još 5%. I sada je njena cena 171 dinar. Kolika je cena te čokolade bila posle prvog pojeftinjenja, a kolika je bila prvobitna cena čokolade? Evo, ovde nam fali jedan znak pitanja. Nismo oštampali. Znači, još jedno. Jedna čokolada je pojeftinila 10, a zatim za još 5% i sada je njena cena 171 dinar. Znači, molim vas, ono što smo pričali u prethodnim video lekcijama, nikako ne sabiramo ove
procente, znači ovo ne znači da je čokolada pojeftinila 15%, već da je prvo pojeftinila 10%, a onda na novu cenu je smanjena još 5%. I sada njena cena 171 dinara. I ovaj zadatak, ajmo da probamo da postavimo našu vremensku liniju, da vidimo šta se u stvari dešava u ovom zadatku. Kako bi vremenska linija izgledala? Pa imamo prvo početnu cenu čokolade koja je x, a tako ne znamo je. Ona se prvo promenila tako što je pojeftinjena za 10%. Znači, x je prvo bilo minus 10%. I onda smo dobili drugu cenu čokolade, opet je ne znamo, označit ćemo sa y. I ta druga cena čokolade, posle pojeftinjenja, je pojeftinjena ponovo za, sada za 5%. Znači, druga promjena je bila minus 5%. Nakon te druge promjene, sada je njena cena 171 dinar, znači sada znamo da je cena 171 dinar. Znači, ovo je u stvari naša vremenska linija. Ne znamo koliko je cena čokolade, smanjena je za 10%, pa smo onda tu novu cenu smanjili za 5 i sada dobili 171 dinar. Znači, to su dva koraka ovog zadatka. Da smo imali početnu cenu, pa smanjenje, imali smo u videu, nedavno od prethodnih videa kako se rešava taj zadatak, vrlo lako iz dva koraka, ali sad ovdje imamo problem. Imamo poslednju cenu i moramo da se vraćamo, tako da kažem, unazad. To jest, ovdje ćemo da imamo dve proporcije koje ćemo da postavimo. Jedna proporcija će da obuhvati ovaj prvi korak, a druga proporcija će da obuhvati ovaj drugi korak. Znači, ovo će biti prvi korak, ovo će biti drugi korak naše promjene. S tim što, s obzirom smo malo prekli, pošto imamo posljednju cenu, morat ćemo unazad da radimo, jer ako krenemo da radimo u prvu proporciju, mi nemamo ni novu cenu, pardon, ni staru cenu, ni novu cenu, tako da imat ćemo dve nepoznate i nećemo moći da rešimo. Rešavat ćemo ovu drugu proporciju prvo, znači prvo ovu drugu promjenu. I to na koji način? Molim vas sada samo pažljivo, jer rekli smo na početku da je vrlo bitno kod primjene proporcija da prepoznamo šta je staro, šta je novo stanje. U ovoj drugoj proporciji koju prvo rešavamo, ovaj ispred deo nas ne interesuje. Ovo je jedina proporcija za nas koja kaže staro stanje minus 5% je 171 dinar. Znači, staro stanje je y i na staro stanje se odnosi 100%. Novo stanje je 171 dinar i na novo stanje, i sada opet vodite računa, na novo stanje se odnosi manje 5% u odnosu na staro. Što znači, novo stanje je 5% manje od 100%, to je 95%. I evo, postavljena naša proporcija, rekli smo uvek je direktna, postavljamo, znači onako kako smo sad radili, y kroz 171 je 100 kroz 95. Ja ovdje primećujem da imamo 100 kroz 95, ja taj razmak mogu odmah da skratim sa, boga mi, 5, dobit ću 20 i 19, ako se ne varam. E sad ću nakasno da množim, 19 puta y, jednako je 20 puta 171, a samo y je razumnačka crta, 20 puta 171 kroz 19. E sad, ovdje primećujemo jednu stvar, malo razmislite, 171 i 19 su deljivi, to jest 171 je deljiv sa 19, pa mogu da skratim sa 19, ovdje će ostati 1, a gore, e sad pogledajte, 19 puta 10 je 190, a manje 1 bi bilo 171, znači puta 9. 181 podijeljeno sa 19 je 9, gore mi ostaje 20 puta 9 kroz 1, što znači y je 180 podijeljeno sa 1, to je 180. Evo zaokružujem y i sada opet vraćamo se da vidimo šta smo mi to dobili. Y je bilo ovo srednja vrednost, tako da kažem, naše cene. A ta srednja vrednost u smislu na sredini ovih naših koraka se nalazi je 180 dinara. Znači ja ovdje mojim đacima odmah kažem upišite slobodno ovako 180 da znamo šta se dešavalo. Bilo je 180 dinara minus 5% 171. I to je tek prvi korak. Ajmo da vidimo sad ovaj drugi korak unazad što imamo. Sada već imamo ovu vrednost i možemo da rešimo ovu drugu proporciju. U drugoj proporciji sada nas ne interesuje ovaj deo. Sa tim delom smo završili. U drugoj proporciji staro stanje je x, novo stanje je 180, a novo stanje je 10% manje od starog. Što znači, evo samo da uzmemo flomaster, što znači da će proporcija biti postavljena na sledeći način.
Staro stanje je x, ono se odnosi na 100%, novo stanje je 180 dinara, ono se odnosi, sada opet vodite računa, ono se odnosi na 10% manje od starog. Staro je 100, 10% manje je 90. I opet, direktna proporcionalnost, kažem ja na dole, vi možete i na gore, ali onda vodite računa kako ste postavili, x kroz 180 je 100 kroz 90, odmah skratimo 0, imamo 10 kroz 9, pa ćemo naknadno da množimo, 9 puta x je 10 puta 180, a samo x je 10 puta 180 kroz 9. 189 možemo skratimo sa 9, imamo 1 i 20, ostaje gore, 10 puta 20 kroz 1, 10 puta 20 je 200, kroz 1 je 200, znači x je 200. Zaokružite, vratite se ovde, slobodno napišite u ovoj vremenskoj liniji, kažem ja mojim učenicima to vrlo često kažem, slobodno napišite 200, pošto su dinari u pitanju, možete da stavite i jedinicu mere, ali ok, znamo čemu se radi u zadatku. Znači, prva cena je bila 200 dinara, smanjili smo je za 10%, dobili smo 180, onda smo 180 smanjili za 5% i dobili smo 171, i to su u stvari odgovori na naša pitanja koje se traže. Kolika je cena te čokolade bila posle prvog pojeftinjenja? Odgovor je 180, a kolika je bila prvobitna cena čokolade? 200. Znači, molim vas, koliko god zadatak da izgleda komplikovano, vremenska linija je obavezna da biste lakše razumeli, na njoj možete tačno da vidite u kom smeru i koje vrednosti imate u zadatku, promene naravno upišite, vodite računa o procentima promene kako mora da se odnose na neke ciljine koje imate, znači ako piše 5, a smanjenje, onda je to 95% itd. itd. I ako imate poslednju vrednost, onda idemo unazad, rešavamo proporcije, ako imamo prvu vrednost, idemo u napred, ako imamo srednju vrednost opet možemo u oba smjera zavisnosti od podataka koje imamo. Vidite, vrlo je lako. Pogledajte još jednom ovaj zadatak i to je bilo to za danas. I, dragi moji vukovci, to je to za danas. Nadam se da ste dobro razumeli primjenu proporcija na procente. Vrlo lako, nije ni toliko teško za razumeti, s obzirom da, ako dobro razumete postavljanje onih tabela, staro stanje 100%, novo stanje novi procenat, uvijek i direktna proporcionalnost, postavimo, unakrsno množimo i to je lako. Imali ste dva zadatka, malo lakša, ne vidite kako to funkcioniše, da nas u suštini ne interesuje da li imamo staro stanje ili novo stanje ili procenat promene, ona je tabela, ako je lepo postavimo, lako ćemo da je rešimo. Imali ste onaj treći zadatak koji jeste malo teži, ali obavezno koristite onu vremensku liniju koja će da nam pokaže korake kroz koje prolazimo pri promeni stanja, u ovom slučaju je bila neka cena, čini mi se, ako se ne varam, čokolade, tako da čak i ako imamo poslednju cenu, mi onim takozvanim obratnim programiranjem možemo polako, korak po korak, da se vraćamo do početne cene, što bi postavljanjem jednačina bilo malo komplikovanije. Vodite računa o tim promenama procenata, znači da li je 5% ili 95%, pogledajte još jednu zadatak koja nije bio jasan iz prve, kako bi to dobro savladali. Veliki pozdrav od profe, ako ste niste subscribe-ovali, brzo se subscribe-ite da naš kanal porasti što pre, što više, da bi što više ljudi moglo da pogleda ove interesantne zadatke ili neke interesantne videe koje se nalaze na ovom kanalu. Pozovite svoje drugare da to isto učine i ostavite mi lepi, pametni, nasmijani i zdravi obavezno, sa željem da se što pre i uživo vidimo. Veliki pozdrav od profe!